Hoćeš ti reda počnem? Kreni. Ajde. Ćao narode, ja sam Dušan Petrović i danas sam tu sa... Ružom Rupić. I provjerit ćemo koliko se... Poznajemo. Da. Ne znam da li znaš ovo. Kome sam prvo radio spot? Katarini Živković. Da. Sa onim Arindi, se tako zove? Tako je, da, za pesmu Slažim još jednom. Ja volim tu pesmu. Da. Kako se zove moja prva pesma i koje godine je izašla? Inače, ja moram da kažem da je njena prva pesma, moja omiljena pesma od nje. Ja non stop svuda to puštam, ali mi ona brani. Slatko mi je 2000... Če da ti pomogne malo? 15. Au, čekaj sad, ja da se... Ne, tad si imala 3 godine, znaš kao, nije tad. I ne znam da li je 15 ili 16, ja sam 15 bila u Zvezdicama. Ne znam. Mislim da ajde 16. Da kažem ajde, da sam pogodio. Između 15 i 16, ajde, pogodio tačno. Si. Da li znaš da sam u horoskopu? Au, čekaj. To znači au, vodolija. Ne, vaga. Na šta ti se najviše žalim u poslednje vreme? Hoćeš da budem iskren? Pa nemoj još ime da kažem. Pa, ruže i njeni ljubavni problemi. Sa 12 i po godina ide. Če ti gađamo mi? Na ljubavne probleme. Pa ja sve večito žalim na ljubavne probleme. Šta? Šta me je najviše kod tebe izluđivalo kada smo bili na letovanju? Pa ne znam u čega da počnem. Ajde, daj jedno što, eto, da vidim. A imam više. Ne. Šta je mene ja izluđivalo? Ja tebe razumem, ali ja imam više stvari koje tebe izluđivalo kod mene. Prvo izluđivo te što moj spot te izluđivo načisto. Izluđivalo te što sam bežala kod tebe u sobu non stop. Da? Pa ništa, mislim da te moj spot najviše izluđivo na tom letovanju. Zato što smo mi spot zakazali dan pred letovanje i ja nisam mogu da to odbijem. Ja sam se spremio za jedno lepo letovanje i odmor i onda je ona rekla... Ali bilo ti je lepo. Koju pesmu najčešće pevam u izlascima? Ti voliš narodnjaki, mene to nervira. Pevaš non stop, ah, tugo, tugo. Je li tako? Ne znam niko peva to. Elma. Selma, dobro. Elma, peva. Za koju youtuberku mislim da je najlepša? Možda Marija Žešlj. Ona je kao manekinka je mršava, je, znamo ti voliš generalno taj tip manekinki, tako da... Koju anegdotu ili peh sa mora uvek prepričavam u ljudima? Ja ću da dodam u zagradi ili sa zimovanja. Sa letovanja definitivno kad si upala u vodu, dok smo snimali spod, ja mislim da to svi znaju, taj klip ovde. Ono, to je otišlo viral. A sa zimovanja... bili smo u izlasku, više nas... bila i Marija, da, bili smo da, Marija, baš više nas. I nešto sam ja Ruži rekao što ji se nije svidjelo, a popila ja moram, je par pića. Moram sad da se samo opravdam, apropo te prve pesme, ja sam mu nešto rekla nemoj Dušane i on je namerno nastavio. A meni kažeš nemoj, ja... I on je popio par pića. Ali ti si to uradila. Uzela i pojela me bukvalno cijelog. Bili smo na Kopovniku -10 i ja sam tako mokar išao. Kuće. Posla me duša voljela, posla sam mu se izvinjavala, ja mislim da sam mu se do leta izvinjavala od prilike. Ovo nemaš pojma, kako mi se zvala prva devojka? To je period Kragovica i... Pa ja znam za ono neku vezu što je dugo trajala. Nije to prvo. Ajde, pa jel može ta što je dugo trajala ili... Ajde, pa... Ne znam, stvarno ne znam. To mislim da mi to nisi čak ni pričao. Ja znam vezu poslednje vreme. To znam. Dobro. Ali nećemo to, Pušut, mislim, nećemo. Pa nećemo. Ne znam, stvarno ne znam. Ajde. Ne znam. Koji je moj celebrity crush? To sam ti možda nekada spominjala, da sam te ja jako, da kažemo, ložila na jednu osobu. To zavrata. Sa naše strane. Sa naše strane? Da. Kad sam ja bila u osnovnoj školi, on je tad... Prošle godine, znači, dobro. Oni su tad imali neke stare hitove. Bio je u grupi jednoj pa jedan od te dvojice. In vivo? Ne. Koja grupa ima njih Relja dvojice? Relja Popović. Aha, bre, da. Relja Popović, ja sam se jako Relja. Ložila na Relju kad sam bila mala, da. Nikolija, ti ste? Šalim. Koji izgovor najčešće koristim kada hoću da izbjegnem viđenje sa nekim? Radim, u haosu sam, ja ne mogu, posla mi je preko glave. Ali to nije izgovor, to je istina. Evo, dobro, nekad je izgovor. Da. Pa. Radim, ja ne mogu, ja ovo, i to je nastaje cijela trka, frka i panika, i onda da ga ne bi slušala, okej, ne moraš. Ajde. Na šta najviše trošim novce?
Ti? Da na šminku. Ne. Na hedonizu. Kako na? Hedonizu. Pa dođe sam da kažem na alkohol, ali... Pa šta sam ja alkoholičar, majku? Pa i šminkaš se i uživaš u tome, tako? Yes, tako je. Znači, tačno odgovor. Važi. Sa kojom pesmom sam uradila Fajrond na nastupu? Ma meni je Fajrond bio 2 sata pre toga u glavi. Ajde. Koja pesma je, kad je Rakić rekao, ajde sad ovaj, aj sviraj, pa šta sam svirala na kraju? A tvoju pesmu? A, koju? Ne znam koju. Nisam nedodirljiva. Jeste. Bravo. Pitanje je, koliko sam vlogmasa radio do sad? Ove godine? Prošle godine? Pretpro, 3. Jeste. Mislim da nećeš da znaš. Znam, pa ja da ne znam nešto. S kim sam imao najgore iskustvo na fotkanju sa estrade? Pa ja znam, ali nisim dala da kažem. Pa znam da si mi nešto pričao u poslednje vreme. Sad sam sebi neprijatnu situaciju. Mislim da neće da zna, pa će da kao lupi. Da si neprijatnu situaciju, mislim da znaš na koga mislim. Pa, ne, znam da si, da ti nije bilo baš najbolja atmosfera. Sad, baš da li je bilo neprijatno. Jel se? Pa ja znam za K. Ko je na K? Pa. To nije tačno. Mislila na Severinu, ne, uopšte. Kog youtubera, youtuberku, ja ne volim da gledam. Nikad nisam gledao. Mislim, ništa lično, tipa možda Baku. Pa ne znam, to je zato što znam da tebe to nešto pretrano ne gledaš. Da ja znam da ti nešto ni mene ne gledaš. Pa ne gledam ne, samo da ne ispadne da kao ne znam za postojanje, znam za postojanje svih, ali... Ne znam za postojanje, samo ne gleda čovjek. Ne gledam ni ružu. Za koju youtuberku mislim da se najgore šminka? Pa sad i ako budem odgovorio, to će da bude prozivka. Zato što na to ja mislim. Da ti misliš? Ne znam, sad ti je rekao i da ti misliš. Možeš ti izvučiti da kažeš da možda mislim na sebe, to što ne, nisam dovoljno dobra. Ne, misliš ti na sebe, čuti, ti se krećeš ko nenormalno. Ajde da kažem, dobro, ne sviđa ti se kako se šminka, ko je onda predan Marija Žežej? Naprimer, ajde da kažemo Marija Žežej, mada ne znam, nemaš odgovor na ovo pitanje. Nem ništa protiv Marije, ljudi, mi smo super, samo jednostavno. Jeste da kažem možda tako Lea ili tako neko? Ne, pa Lea se šminka super. Lea se lepo kreće, kao i ja. Pa meni se ne sviđa tako da ide. Hvala vam što ste gledali ovo, izvinite. Izvinite, molim vas na neprijatnosti. Nećemo više. Da, nećemo više, nećemo se pojavljivati više zajedno. Bilo bi dovoljno, previše ludosti u jednoj prostoriji. Da, to je to, hvala. Hvala na pažnji, prijatno.